Meni se čini da je nekako lakše bilo, lakše sada praviti ovaj debitantski film nego u vreme kad si, na primjer, ti počinio ili ja. Pre 2000-te, recimo, i čak i pre 90-ih, pre svega snimalo se na filmskoj traci, a danas je ipak veći deo filmova se snima digitalno i mislim da to upravo olakšava onim mlađim, poduzetnim, preduzetnim ljudima da sami nešto urade. To je sad ta tehnološka promjena koja olakšava sigurno. Moje mišljenje je da, ono, novi ljudi čak i ne moraju previše budu, ono, trenirani u filmskom zanatu ako imaju dobre ideje sa ovim novim nekim tehnologijama i saradnicima mogu da zaista naprave interesantne stvari. Neki zubar je bio snimio igrani film, pa... Pa najbolje, to je moj komšija, stanuje ispod mene. Ne znam to. Dakle, da, ja mogu govorim o Srbiji u kojoj uvek, mislim, uloga države bila daleko manja nego u ostalim republikama, znači još negde od 50. godina je praktično ukinut taj centralistički sistem finansiranja filmova i filmski radnici su se prilično snalazili, ali ne govorim o tom državnom sistemu, znači država je tada davala trećinu možda budžeta, tako. Ostalo je po nekim ugovaranjima sa distributerima, prikazivačima i raznim drugim entitetima koji su davali pare, ovaj producentsko preuzeće se snalazilo. Ali govorim više o podršci tog esnafskog sistema, da tako kažem, nekako kao načina na koji su se pravili filmovi. Ali ja isto mislim da je ta neka priča oko, pri čemu se verovatno najviše aludira na cenzuru, da je ta priča oko ovaj... državne kinematografije, da je to malo fama i legenda. Da, u suštini bio je taj problem i skandal sa Crnim talasom, ali su se, uvek su se filmski autori nekako dovijali da obezbede sebi neki prostor za slobodu. Nije. Pa dobro, ne znam, ja sam malo ono između te starije generacije koje radiš i tvoje. Znači, posle Crnog talasa je došlo do tog razvodnjavanja sistema kontrole, ali on i dalje postoje. Nije bilo zvanične cenzure, ali je bilo te neke cenzure iznutra, iz svakog preduzeća posebno. Da, postoje u tim institucionalnim strukturama neverovatan strah od toga da će biti ismevani. I mislim da je to, da bi to bila važna tekovina neke kao nove demokratične društvene stvarnosti, da ima više tih TV, znaš, ono, programa koji se bave direktnim ismejavanjem političara, da nekako malo se opusti ta situacija i da to nekako bude najnormalnije nešto što zaživi. Mislim da je ta uopšte aura oko filma bila jako spektakularna. Samo, evo, jedan mali primer, taj prvi fest u Beogradu, koliki je to bio, pa, da, ovaj, to se duhovni sviđa. Događaj kulturni o kome se pričalo danima, to je prosto neverovatno koliki interes, kolika jagma. Nije to sam... najveća jagma bila za Mirne dane u klišiju, ovaj, Henry Miller zbog golotinje u filmu, ovaj, tako da ne znam, baš intelektualno javri. Gledalci su željni filmova koji sa njima komuniciraju. Ali pitanje je, ja mislim, i festivala da na neki način razmišljaju o toj publici koja nije samo festivalska publika i da vide na koji način pomiriti te dve stvari. Inteligentan, kvalitetan film i publiku koja želi da ode, da izađe negde, da vidi nešto što će ostaviti onako, da tako kažem, na nekom podignutom stepenu zadovoljstva, jel? Kod mene je to opredeljenje za komediju imalo tehničke i praktične razloge, znači što sam shvatio da u nekom vremenskom roku u kom treba da snimam filmove, recimo 20 dana, nemam neke uslove da glumci sad mogu, ne znam kako, da se udubljuju, življavaju kao De Niro u ovom razjarenom biku, recimo 6 meseci se priprema i dobija na težini, pa ne znam. Već ako uzmem ljude koji znaju da rade tu komediju, iskusne već glumce, oni uđu u to i odmah daju rezultat i to onda ima i neki direktan kontakt sa publikom, brzo vidiš.
i to me nekako privuklo i ja sam se onda u startu opredelio da ću probam da radim samo to, jer sam video da tu mogu nekako da postignem optimalan rezultat možda u odnosu na to što me zanima. Nema nekih estetskih razloga ili ih kriješ? Ima, jer sam kao neki filmski gledalac isto primetio da ovi ozbiljni filmovi prilično brzo zastarevaju, nešto što se smatralo za snažnu ljubavnu priču, ne možeš više da gledaš, deluje smešno i tako dalje. Znači ti naši običaji u ponašanju se strašno brzo menjaju, a komedije su nekako trajale duže. Ja sam još uvijek volao da pogledam braću Marx, ne znam, Chaplina, Keatona, nekako taj humor ima neku svoju destruktivnu energiju koja je zanimljiva i uvek aktuelna i uvek se bazira na tom, ono, to je još Mack Sennett analizirao, na napadu na autoritet, recimo, jedna od osnovnih situacija. I to mi je bilo zanimljivo i zabavno. Znači, ima veze sa nekim modernim shvatanjem i modernim odnosom prema životu još od neki moderni pokret umetnosti, recimo nadrealista ili dadaista, koji su voljeli humor i tako. U tom smislu sam se osjećao na nekoj teritoriji koja mi je bliska. Pa ja čak i u tim, tako, to što kažeš, ozbiljnim dramskim filmovima, ne volim kad su ono što bi se kod nas reklo mrtvi ozbiljni. Uvek volim kad ima nekog malog humorističkog, da kažem, šmeka u tome, jer odmah daje veći osjećaj života, veću neku autentičnost. Znači, ne voliš, recimo, Lars von Trier? Ne, njega... Isključivo, u posljednje vrijeme, izbjegavam da gledam. To vidiš, eto. Ali Breaking the Waves nema baš nekih humorističkih momenta. Volao sam tu Evropu njegovu, to sam jako volao.